не може тако, друже! Чекай полако, ебати богу. Кој ти курас, друже? Ако пљачкаш, пљачкај, друже, се чекаш мало, мора да земеш, дега некој има комрадате слабије него твој, неаш? Не можеш ти сото нешто на неком да заповедаш, ко не може, друже. Ти усе ми паре. Не може, брате. Јебот, ја. Чуруће, брате. О, јебем ти, боже, мајку. Седи, де оћеш, друже, гледа. Седи напред, друже, не мог да уцем ако си ниси сел за возачеве место. Сел сам, друже. Ќе да летим. Колега. Jednom oduzimam komunikaciju. Dobro, dužo uzimam 500 put. Hvala. Sedi unutra i više. Druže, stani 7, gledaj se, odvojim mi telefon. Jebem ti telefon da ti jebem. Da ga ugasim, ali mogu da ga ugasim, molim. Izađi da to oduzimam telefon. Ne moram mi da uzimaš telefon, samo ću ga ugasim. Izađi, sidi u vozilo, sidi u vozilo. Šta radiš, šta glumiš? Sedi u vozilo, sedi u vozilo! Ne ugasio se, brate. Nema baterije više. Tišu. Alo, izađi, izađi, ljubi čast iz vozila. Ubi me, druže, neću više da... Ubi me, ajde. Digni ruke gore, digni ruke gore. Digni ruke gore. Neću više. Nemoj ga ubije. Digni ruke gore. Ubi me, druže. Digni ruke gore. Digni ruke gore, pa. Alo, pa. Digni ruke gore, kad kažem, da. Ne mogu, druže, zato što mi mišići ne rade, brate. Ne zbog toga ne mogu. Mišić, mišić. Neće, druže, neće. Y. Neće, druže, ti zna, a razumeš te, razumeš srpski, ćeš na nemačkom da te odgovaram, druže. Polako, baci, nisi. Baci telefon, iz džepa i baci. Ne može, druže, zapagano mi svi mišići, se zađem, će ti zađem, druže, sa sare uopšte. Sve da je uzmano. Ne mogu ništa da radim, brate, ubaci me. Sve da vozim. Ubaci me, druže, sve mi da tiš u kurac. Ne možeš se baci, baci. Ne mogu, druže, ubaci me ti. Ja ponavljam još jednom. Druže, ubaci mi, ne može, mi ne radi mi mišiće, razumeš ti, fašten srbiš, fašten druže srbiš, bite, bite ga. 10, 9, neće ništa da dobiješ. 8, 7. Ja idemo mogu da napravim letava pa da se radim, druže, ako ćeš, pošto mi ne radi nijema mišiće. Pa onda, ubaci mi, druže, ja ne mogu ništa da radim, brate, sve mi otišlo kurac. Drž kolega pištolj, kolega drž pištolj. Pa šta da mi drže pištolj, kada mi mogu se pomeriti? Majke. Ne rade desnici. Bolje. Rade! Nemoj sad. Ne mogu da te stavim u vozilo. Druže, jedan onda izađe pa ruđe. Aj uđu u auto samo, samo uđu u auto. Kako će duđim kad ne mogu da pomeri ništa? Samo se okrećim kamera, druže, radim mi u glave. Mogu okrećem glavu, 300 na sad. Idi F3, idi F3, mišić. Idi animacije, bilo koje animacije u radu. Koja, brate? Bilo koju animaciju, bilo šta. Evo. E, sad X. X. Ajde spamir. Ne, ne. Ovo je sad ćeš, sliko sam. Ne. Ukroti, brate, gdje je, brate, panaj me na sat vremena, druže, zato što ljudi ne skapiraju, druže, da ne može da se pomera. Ajde, idleta. Pa se vrati, imamo ovdje, admin. Sad čekaj. Znači, ako se ne vratiš... Dobro, druže, panaj me, boli mi ćeš. Bijeli. Oduzao sam svoj komunikaciju, GPS, tišina. Uđi vozila. Tuz, tuz. Dobro, dobro, nemoj. Pusga, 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 nek stoji. Ne smiješ padeći, uglavnom ako... Znači, oduzeto ti je sve živo, komunikaciju možeš imat samo sa nama i to je to. Komunikaciju sa daljim osobama i policijom, ne znaš ko smo, ne znaš šta smo, znači ja sam baka prase, to im samo jedino rec, on je čoda i to je to, kraj. Uđi u vodu, ovaj u vozmu. Odmah. Gdje nam je kolega? Znam, znam. Znam. Dva taoca imamo, bute. E, moj bijeli, kad se ti nalaziš na pogrešna mjesta, hehehehe. Tako ti je. A rec kolegi, požuri.
skill da pomad. 4-6. A nemoj se smijat, noge će ti slomit. Druže, gdje nađi drugo kola, molim te. Nemoj da slušaj, ovdje u ovom vivoli na glavu, molim te. Čekaj druže, možda ti pomognem, sad čekaj malo. Ti go ti do banke. Aj probaj, aj pa... Oooo, evo ga onaj tran. Bat out. Aj izađi. Kako li izađi? Pa si me vezao, kako li izađi? Ajde vate, tao će... Gdje ima dveže da izađem? Si me odvezao, nisi? Možete izaći iz auta. Ne mogu, svezao me čovjek. Stavio mi sice. A imam lisice na ruke. Kako ti izaći? I kako da se odvežem? Kad imam lisice. A, nisi mi otvorio vrata. Aj druže, čekaj, zvoni mi, ne čujem ništa. Čekaj. Evo ga, aj izađi ti. Aj izađi, brati. Čekaj. Izađi. No. Izađi, ajde, ajde, skinuo ti je koja, skinuo ti je pojas, ajde. Unutra, ulaz unutra. Ulaz unutra. Možete... Drži niša na obojici, drži niša na obojici. Ne morate skidat majice, boste se. Neka me lepša. Mogu da skinem i masku, druži. Ne mogu ja njih da gledam, kolega, nisam ja homoseksualac. Nema tempomata. Če, pa se ovo. Jo, nema tempomata. Ojo, majko. Alo, ti bijeli. Bijeli. Je dobar. Kreni s tamo prema bankomatu. To, šta sam ja zaslužio? Alo, kolega Janko, gdje ste? Gdje je kolega Janko? Obute se odmah, obute se odmah. Sekunde, duzne pare. E, mogu sam pantalone da obučem? Je. Jeli bre? Obuc pantalone odmah. Čekaj bre, čekaj pantalone si kom. Aj, si ni slučajno. Evo ti ga. Obuc majicu. Ne mogu majicu vrći na mi, molim te. Obuc majicu. Alo! Šta radiš to? A, češem majica. Zek izbušim ja. Evo ti, dođi. Evo ti. Da ti pucam sad u ta mala muda. Ajde. Jesi pretražio talce? Jes. Čekaj, još jednom će, još jednom će. Viška. Hajde gnite ruke. Jesi imao radio, diš te ruke. Hajde, da vas još jednom pretresamo. Oje! Op! Ja imam pištolj 20 santima. Mlada... Dignite ruke. Ajde, me da prekini to da radiš. Ej, glavu ko mladoga žeca, ej. Ej, ja nemam otiske niđe. Pa nemam druže, uzemi sve pare, šta ti dam? Nisam digao ništa. Jebo sam tu. Pa ne mogu niđe bez kartice. Ne mogu da spušim jedan luke, druže. Prestan pričat. Prestani pričat, kad ti kažem. Jao, majko moja. Pa ja sam pedera našao da mi bude u bolnici, ovo banje. Oho, sad znamo šta je. Ja sam bolničar, baka prase, ovo je čuda. Hoći neku malo roštilja. Ovo je čuda, ja sam baka prase. A, ko me zove? Ko me zove? Ko me zove? Znači, kolega, ti jedna slušao da čuješ muziku. Neko mene čuo, druže. Neko čujem, druže. Da, nekog čuješ, da.
Koga čujem? A ti me specaš? Da. Ko me speca? Nemoj. Prekini to da radiš. Igraj ili normalno druži. Neće mi stignu ruka, čekaj sad. Neće, evo ga. Ajde. Ostala mi spatala u ruci. Prestan se zajebavat kad kaže. Ajde, tišina sad. Tišina sad. Znači, još jedan progovor, prljava čarapa leti u usta do kraja do grkljana. Udavište sa njom. Nemoj. Čuti sad. Mogu do WC-a? Ne. Čuti. Dobro. Samo nešto da ti kažem. Nemoj brata, ajde, ništa vrat. Samo da ti kažem nešto. Evo ti kolega. Nemoj, molim te, muziku će mi smanje sate, molim te. Svi gospodine Nedeš? Jesam. Tamo sto da ti kažem. Šta? Tamo sto tada da ti kažem. O, pa zanimljivo, kako ti je ime na tome Nedeš? Mora, kolega sačka me mora samo ovaj... Drago. Nema mene. Kolega, moram samo u glavu da bacim neku malu nešto, sačkaj kolega, dođi vam. Kako ti znaš ko sam, druže? Znam ja ti ko si, brate, a ću kažem, ali ti kaži nisi. Gdje nam je Delić, alo, gdje nam je muđa, o stvari. A, da se ne zoveš starik slučaj. Ja se zovem Baka Pras. Ko, ja? Ti. Ne. Ne, dobro, onda pogrešam čovjeka. Treba se malo lijepo da stane bolniče, druže, zep ti ovo. Meni je mnogo poznat druže, ne znam te on, ej, onaj treći. Ne, onaj treći. Šta treći? Onaj tvoj treći kolega, onaj treći mi poznat druže, znaš kako. Koji treći? Onaj treći, vrate, što je bio tu izvadio auto. Onaj muđa, jel, muđa? Ne, pojim. Jeste, muđa. Gdje mu, a? Aha. Nema se kezi, druže, priča normalno. Aha, nemoj ti men kak će pričat, da ti jasno vrlo. Normalno priče. Nemoj da počnem ja normalno da priče. Odakle pričaš? Okle pričaš? 6 puta 6. 36. Jaki 36? Čip? 6 puta 6. Odakle pričaš? Hoćemo da slušamo jednu pesmu, a? Jel ti ljudi? Hajde slušamo jednu pesmu. Da vi vadite te telefone iz dubljih džepova. I mene što srbije, znaš. Ta žena se šalje sa nama, ajde probaj opet. Ajde izvad ga iz dubljih džepa brate, da vidim. Piton, može, ako može. Čekaj, a hoćeš da te vidiš? Znači izvad ga, pištolj, iz... Ajde, ali se čekaj, izvini, pogrešno. Leži dole, policija. To je leži dole. Leži dole, milicija. Da, bog, da. Ajde, vrati njega je... Uf, dobar je. Vrati njega iz onog dubljeg grapa, još čuo? Čekaj. Vrati njega iz dubljeg grapa, izopet da ga ja mogu isto biti. Čekaj. Sad se pretražim. A. Obojica, vrati, što ovo iz dubljeg grapa. Čekaj. Mora da izvadim. Če da ga vidiš? Pištolj. Čekaj, pa je pištoljer? Požda ostane bez tu pištolja. Nemo. Ajde ću okrenut da ga vidim ja ovako, onako. Iz profila. Ajde, a ne niko drži ništa na pištolj. Mati ko ruk. Da bi ovaj će tačno metak u glavu, boji se. Neću. Nije imam problem robijat, znaš. Nama, pa i mi smo robijali, ali da je malo pre. Pa neko, boje. Mogu da se počešam, čini? Ne. Molim te, ne mogu više. Molim te. Ajde idi pogled, ugasam ti auto inače, ajde idi pogled. Molim te. Molim te. Ne. Molim te. Ne. Ne mogu još izdržim. Po tak se zajebavaš, a ti šta ti još češeš nam. Misliš krenem prem bakomata, pa će se počeš. Ajde češ se. A što mi glumiš mafiju kad si pesak? Pušta ti reći. Gospodine, može me najma, ja kažem da sam ovdje nekriju. Može li peti uslov? Peti, šta je ovo, joo, a ne, mogu ja da ti kažem jednu usta. Samo se. Upi onog ljubičestog. Budu usta. Znaš kako, me vas up nije problem. Ja vas ubijem, ja odrobijam i meni to nije problem. A vi se niste vrat, tako da. Nema veze, će mi dođe brat. Jel, smijem da pišam, mogu da pišam. Smiješ na? Ne možu.
Moram ti. Više ugasim. Moram, a ništa onda. Podlo. Alo! Pa moram ugasit, druže, kako? A, šta ga moraš držat da pišu ugaće? Pa mora. Da se treniram lepo ugaće. Ništa vidite, moj uslov je... Moje uslov je da ne bežem. Da ga ništa nego pa... Ja ne, neće vam biti dobro, nimamo ni pri... Ajde, kreni se nazad, kreni se nazad, kreni gledaj u taj plavo. Mogu da pišam u moga komata ako ništa drugo. Ja bolim, a peče, a peče. Odlično, peče je svjetla. Mene ne fali ništa, druže, ja oko ne vidim ništa. Joj, kako si, aj, kak si šmetki vidi tu glav, joj. Pa ne vidim ni to, druže. Dovoljno sam ignorira, ne mogu još biti imali. Znaš? Znači, dovoljno sam. E, to ima snimljeno, bravo. Šta imaš snimljeno? Ima snimljeno, druže, sve. Šta bolje? I to pička materina, to imam, isto. Špičo, stigli su do sefa i dalje nemaju. Izlaze? Jeste, istina, e, istina. Ajde, izlaze, izlaze. Ja kreću za motorom, drugi. Če da pišam, brati, če da pišam, zapi ovo. Sedaju. Jebijam, ti sunci, kako mi je lepo u životu. Neka su. Ne su uzeli nikakve pare. Kad su prosti. A da ste dobro, taci? Nismo. Ja nisam. Ajde, ajde za mnom, ajde za mnom. Nisam dobro, znaš šta mi fali? Šta ti je? Šta ti je? Hoću dinu u WC da promenim gaće i da pišam. Ajde sad ćemo to ustaviti, ja dođu vam. E. Ajde, dvojica. E, znaš šta ima još problem? Hmm. Zalepile mi je ruke. Gle. Nisu, dobro su ti ruke. Gledaj, gledaj kao mi ruke ostale. Neko, ide se da voziš. Ajde. Ne ti, ne ti. Ajde, sve, tvoje dvojice pozadi. Ne mogu ruke da pomerim. Dobro. Neko, neko, glavit ću. Ej, neko ne me odlasira malo. E, lepi su jedan ti inspektori. Ford inspektor, kad sam ja to vozio vi niste bili u gradu. Vežite se. Ne mogu da se vežem, druž, kako da se vežem? Kad mi ruke više kako mi izlepljeni. Majki, podjeliti. Lako sam. Nemoj da letiš, druže. Še ti letim kroz šopeša jedno. Ne znam ni šta si. Si drug ili si... Drugarica. Samo čut. Gdje? Koliko košta brisanje dosije? Šta? Koliko košta brisanje dosije? Brisanje dosije, koliko košta? Jeste. Ništa, radit ćemo mi to načelniku. Pitat ćemo načelnika sada kad dođe. Pa sve jedno nema dokle ti platim kaznu. Pozadi, pozadi. Pozadi, druž, nema... Pozadi, pozadi. Čekaj, čoveč. Ej, a možda slavim ovaj marker, druž? Šta je ovo? Čiji je marker? Šta je to marker? Pa nije tu... A možete, možete. Čut samo ti. Koliko ovdje nema više zid, druž? Tu, staj, staj, staj. Hvala Bogu. Uzgađi ga, vrati, ko palačnik. Nikad ne izađeš, dobro. Izlazi te. Evi, zašto sam? Okreni skautu. Nemam ništa, bro. Pa ne trebaš to, neka, neka. Neksu, ti imaš listice, kolegenice? Ne. Veži, veži, pa idemo gore, da ih ostavimo, u ćelije. Aha, fejko, to je bila fejk. Ne brinj se. Aha, prengo. Dobro. Dobro. Mhm. Ja ne pretres. Jel ima pištolj, pištolj, jel? Imam, brate, 22 cm glavu i u mladog zeca. Vodi ga, ostaje ga vezan u kući, jel? E, primio sam platu, bravo, bre, boj! Ej, sam sam mi leva plata. Šta si kao? Ona je pištolj? Pa nisam! Pa si ga najma. Imaš ti dozvolu za to? Ej, samo ti kažem, moram me pustiti za uđen, pošto ne vidim oči ništa. Ne zabavaš. Ne zabavam, druže, ništa ne vidim. Jel ti vidiš? Da ne vidim. Vidi. Ne vidim, ne vidim, ozbiljno, može pogledati. Šta si čara, pa ne vidiš? Ajde, čara, pustim ovdje da uđem, da uđem. Pustim sam. Čekaj da uđem sada. Ajde. Gdje otvori mi samo vrata, ali nisi se uskačao. To mi ide, hajde mi veži. Veži ga. Mogu je sam da podržim, a? Ali ne može. More, more sam, more sam. Baš frik. Pa ne mogu da otvori vrata. Ne može. Ne znam, ti je prihodit. Ne, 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 ne,
Aj, pusti me da vozi što ću da idem sam, može? Jel vidiš ti? Ne moram me da zoveš. Šta si čvara? Ako me zaveži, pusti me da idem. A to može? Može. Na sad vidiš. Aj, hvala, druže, bodme kurac, ajde. Pa nisi me vezao. Ajde, možete i sam, ajde, nogice. Mogu, bre. Ajde, ajde. Dobro, odvezat ćete, ajde. Gore. Ajde. Oooo, vidim tamo zista! Uuu, gdje, koji ima... ima i televizor, vidim. Aaaa, njega ćemo staviti drugu sobu, pošto imam... Nemoj, molim te. Ajde, držite iznena, njemu moram pizat na radio, nešto. Mi smo partneri, znaš. Bračni partneri, nemoj se baš. Če da pišam? Ja ću da mi gleda dok pišam, jem. Kako nisam pišao? Imam jedno pitanje, stao ću ima pišli kod sebe da mu oduzmem da ga stavim u stanicu ili kako? Daj meni taj pištolj da ga uzmem ja, ej. Daj, baci ga meni, baci ga. Čest. Može biti vezan. Baš. Ej, jebi. Ej, samo nešto da te pitam. Ženska osoba, ako si ženska osoba. Meni mnogo ličiš na muško. Ta faca mi nekako više liči na muško nego na žensko. Baš mi briga šta ti misliš. Pa ne mislim nego vidim. I stvarno. I uvek krevet mi nešto mnogo menja boja, ne znam šta mu. Gde sad piše? Da. Sad telefon, a sad dugme. Oooo, menja. No, menja. Ne može. Ti to nisi vidio. Moraš da budeš vezan. Nula. Moraš da budeš vezan. Opa, slušalica, če da digne slušalica. Od našu sigurnost marža bude špeza. Tako je. Pišta 22... Ej! Ej, bili, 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 ode vam, ode vam. Kaži vam šta. Nema ti da naređeš, ali da ću ti tu. Što je, 22 cm, a glavu, ona da ga djeca. Aha, da, da. Vaša velika treba da si ispita. Ej, i znaš kako nas ono smo kupili tamo? Smo izašli iz zatvora i ja i on. I krenuli da kupimo telefon i mi tamo što smo kupili, evo smo ošli smo brate, nema nas. I onda sam meni otkazali mišići. Ne treba ništa da vidiš opušte. Ne moraš ti ništa da gledaš. Neka ja ću ga odvežem. I treba, to je zdravo. Skinuo sam ti vrata, idemo dalje. Neći. Aj, dobro, malo, aj, mala šala. I ima kuću, čovječe, ček da je nešto da imam kuća, šta mi kaže kuća? Ne? Ne, nešto mi kaže žena djeca. Baš mi brig. Skini gaći, skini gaći. A nema veze, pišaj. Če ti sam vadi jedan taser mu leže koliko... Aj, ne, ne. Nek si mu ga dala. Sad mu odvezan. Ko kaže da već? A mnogo si mi na muško čeče. Idemo ti pomozi, idemo ti pomozi, ljubičasti. Nisam te pitala šta sam. Ti te prijavi za nasilničko ponašanje. Ajde, ljubičasti, odkopčaj. Ne mogu, brate, nemam ključa od lisica, druže. Daj mi ključa od lisica, pa ću ključom. Eh, stani. Nek' mi razvojimo. Nemoj da mu diraš malog. Ajde ti, ajde sad pišaj. Pa ne možeš, druže. Šta si otvorio? Eto svoj kolega, ajde. Zvadi mu ga. Da, ja ću ti skinem. Čekaj, ja sam jebo, brate, čekaj, ko ne s vama. Sada će da ti skinem lisice, one ne čuju. Gle. Aj, Beli, za nama. Idi pišaj sad, brate. Treba da vidimo nešto, ajde za nama. Idi pišaj, idi pišaj. Ti se ne pomeraj, ostanite. Ajde za nama, Beli.
Thank you.